E pa dobrodošli još jedan Being and Doing podcast. Ovo je zapravo prvi Being and Doing podcast na srpskom i danas mi se pridružuje jedna veoma posebna mlada dama, Tina Grumić, o kojoj bi zapravo bilo šta što bih rekla bi bilo nekako reduktivno u odnosu na njenu široku ličnost, pa bih samo rekla da je to jedna istrajna, vrlo rečita i vrlo snažna mlada dama. Nazvaćete dama, jer mislim da baš to stoji uz tebe. I zaista mislim da je i za mene ovo jedna prilika da otkrijem malo nešto više o njoj i da govorimo o nekim temama koje su nam obema drage i bitne. Tako da, dobrodošla, Tina. Hvala Aleksandra na pozivu i hvala ti na ovako lepom uvodu. E sad, obično prvo pitanje bude da kažeš nešto o sebi u par reči koje misliš da te identifikuju na neki način. Da li je to pridev, imenica, nešto što se osjećaš da stoji uz tebe? Rekla bih Tiki, iako to nije moj nadimak iz detinjstva, ali isto tako sam za neke ljude Tića. Opet za neke sam stidljiva, a za neke ekstrovertna, ali ja mislim da sam i tvrdoglava i uporna i srčana i nestrpljiva i možda radoznala, u stvari ne možda nego sigurno. E sad, kad ja uvek se uhvatim za tu reč radoznalost, zato što je to nešto što vrlo rezonira sa mnom, gde te ta radoznalost sve odvela u životu? Uf, moja mama bi sad pričala jako mnogo o tome jer ona uvek kaže Tijana gde sve nisi bila, a radoznalost me od nekih ono meni najzabavnijih stvari odvela do nekih arheoloških skeleta, odvela me do kineskog zida, odvela me do jedrenja na otvorenom moru, odvela me do pozorišta i odvela me šta znam, malo do svemira i do mora, a ne baš bukvalno, ali možda ovako metaforično i kroz pisanje. Nekako je taj kineski zid me zaintrigirao. Šta se tu desilo? Ja sam baš, mislim, potpuno onako sticam okolnosti, uvek se šalim u stvari kako sam možda ja donela koronu u Evropu, ali ja sam bila u Kini krajem 2019. Jer je moj partner u tom trenutku tamo živeo i ja sam da rešila da eto, sad imam izgovor da odem do Kine. Nikad nisam bila u Kini, nije me kao nekako put naveo tamo, ni posao, ni neke druge prilike i rešila sam da možda ni ne mora da postoji neka velika prilika i da ne treba da imam neku grižu savesti što sad hoću da odem i vidim nešto drugo. I onda sam otišla u Šangaj. Ali naravno, pošto sam već u Kini, stvarno bi bilo šteta da se vratim kući, a da nisam posetila kineski zid. I onda sam u sred januara, u stvari, pešačili smo kineskim zidom i to je bilo nešto najnapornije u mom životu. Mislim, ja sam stvarno nekako i bavila se, ne znam, i sportom i rekreacijom i ne mislim za sebe da sam neko ko ne može da izdrži razne stvari, ali to tada ja sam bukvalno bila na ivici suza, pritom je jako hladno bilo, mislim Peking je mnogo hladniji od Šangaja, posebno u tom periodu godine. Ja sam bila šokirana koliko je hladno i šokirana veličinom toga, a onda tek kada shvatiš da su to ljudi napravili svojim rukama i da to nisu nikakve specijalne mašine i neka strašno razvijena tehnologija koju danas, na primjer, imamo, onda je to još impozantnije i neverovatno je, zaista. I mislim, na kraju sam ispešačila tih sitnih 5 km, ne deluje to kao mnogo, ali na tim nekako usponima i u tim vremenskim uslovima, to je baš bio podvig na koji sam ponosna. Pošto je jedan deo podcasta zapravo razgovor o uspehu, mislim da je ovo jedan sjajan uvod u to, da te pitam kad si prvi put se zapravo srela sa konceptom uspeha i šta je to za tebe bilo kad si prvi put nekako osetila da to postoji u životu? To je bilo definitivno u osnovnoj školi, u stvari kada krenu ta neka vrednovanja u zajednici i kada dobiješ kao prve ocene. Ja sam, nažalost, mislim sad ne znam koliko taj sistem dobro funkcioniše, a kažem nažalost jer nekako znam da sada recimo deca ne dobijaju ocene koje se mere brojevima, nego su opisne, što, ali stvarno što mislim da je nekako zdravije možda za sredinu u kojoj se
deca nalaze i u tom smislu se nekako ne možeš da uporediš tu vrednost koja ti je data brojem kroz ocenu, ali ja kad sam išla u školu ocene su i dalje postojale u tim nižim razredima i ja nisam uopšte shvatala, mislim, njihov koncept kada sam krenula u školu, niko mi nije pričao o tome i onda se završilo to prvo polugodište prvog razreda i mene je neko pitao, mislim, šta kao meni piše u knjižici, kako sam to ja prošla, i svi su pričali to nešto kao 5.00, a ja sam, da bi, mislim, pravići se pametna, kao i uvek rekla, to nije 5.00, to je 500, kako ne znate te brojeve, i onda tek shvatila da ne radi se tu ni o kakvom broju, nego se kao radi to o nekom proseku, nečemu što je zbir nekih tvojih uspeha, eto, uspeha, da, i tad sam u stvari prvi put shvatila da postoji nešto što kao teži u društvu da te rangira negde, da se smesti u neku hijerarhiju, da nekako da vrednost nečemu što radiš, ali ne vrednost u tom nekom najboljem smislu te reči, u smislu nešto je vredno, pažnje ili što god posvećenosti, nego bukvalno kao vrednost data brojem. Mm-hmm. Znači to je prvo nekako uspeh je vrednost data brojem, a šta bi rekla da je možda sada za tebe uspeh? Pa sada za mene, evo baš na primjeru tog kineskog zida o kom sam pričala, uspeh je kada iznenadim sebe daljinom do koje odem. Jer često, mislim da nekada mi je teško da izlazim iz svojih zona komfora, a zapravo stalno se teram da to radim. Nekad čak i podsvesno, nekad vrlo svesno prosto. Ali nekada mislim da možda, u stvari nekada verujem da bih volela mnogo više nego što mislim da mogu i onda tako nekako guram sebe napred i da, strašno često izbacujem sebe iz zona komfora i nekako se stavljam u možda u početku na izgled neprijatne situacije jer uvek je nekako čini mi se neprijatno kada uđeš u nešto što ti je nepoznato i na šta nisi navikla. Ali onda je to u stvari uspeh kada se nekako izboriš sa tim i izađeš iz toga sa jednim novim iskustvom koje te nije, koje te u stvari učinilo bogatijim. Mm-hmm. E sad, pomenula si arheološke skelete i razmišljala sam, meni je to bila nekako asocijacija kopanje. Ti kopaš duboko u svim sferama. Pa volio bih da čujemo skeletima, a onda bih volio da čujemo o tome u kojim sve sferama kopaš duboko. Ja kad sam bila mala, dobila sam neku enciklopediju o dinosaurusima i tu sam se zaljubila u kao dinosauruse, paleontologiju, pa i arheologiju posledično, ali nekako je to došlo to kroz dinosauruse. I strašno sam patila kao mala, baš me mučilo to, mislim, i stalno sam se žalila roditeljima kako će dok ja porastem i dok kao budem spremna da budem prava paleontološkinja, da sve kosti iskopaju, neće više ostati nijedan skelet dinozaurusa na svetu, da ga ja pronađem. I onda nekako vremenom shvatiš da, mislim, nije Srbija baš najpraktičnije mesto da se tu baviš paleontologijom i onda je nekako arheologija bila najbliže tome. I pošto je moj tata iz Rume, a tamo su našli kada su tu staru ciglanu, u stvari, da li su nešto su radili, tamo u svakom slučaju znam da su nađeni skeleti medveda nekih praistorijskih i to je bio moj prvi susret u stvari sa tim nekim artefaktima iz prošlosti i stalno sam nešto tako kopala po dvorištu, po bašti, pa nađem neki kamenčić i mislim da ne znam šta. Ali da, to je onako i dosta mi je, mislim, maštu uhranilo, ali i nekako me je zainteresovalo u tom nekom smislu za nauku. Ja sam stvarno veći deo svog života mislila da ću se baviti naukom, dok nije onda došlo do neke prekretnice u mom ličnom kao životu, u smislu da sam se teško razbolela kad sam imala 14 godina i onda mislim da je upravo počelo to kopanje po sebi. I tada je onda i došlo do ideje da je to nešto što mogu da nekako dugoročnije istražujem i da nije nužna samo arheologija, to kopanje koje mogu da se bavim. I tako sam otkrila i pozorište. I onda se, da, kopanje po prošlosti u stvari svelo na dosta individualno kopanje po prošlosti i po nekim mojim sećanjima ljudi koji su oko mene, nekih priča koje su mi pričane. I da, počela sam da to nekako prenosim na papir i da pišem. Ja se zapravo sećam čitanja tvojih Facebook priča i,
tvojih putovanja autobusima koji izgledaju tako bogato kao da, kao da je svako putovanje Tine autobusom zapravo jedna dramska priča. Da. Ali me baš zanima zapravo kada si nekako pustila svoj glas van sebe? Kada je to, mislim, za neke ljude to nekako prilično traumatično iskustvo da progovore? Jeste. Mislim, i za mene je bilo jako dugo i nekako čini mi se da u našim balkanskim porodicama nije tako tipična stvar razgovarati o bilo čemu, mislim, od osjećanja do nekako nekih pa ličnih želja ili, mislim, bilo čega što su prosto neke tabu teme, da tako kažem. I onda sam i ja, čini mi se, možda ne toliko iz, mislim, želje mojih roditelja, nego prosto jer su to modeli na koje su i oni navikavani, pa posle naravno i ja. Nekako sam odrasla i ja u tome. I u mojoj porodici se nije mnogo pričalo o stvarima. Mislim, ni dan danas se ne priča možda koliko bismo svi mi sada voleli, čini mi se. Jer nekako mislim da je i taj voz, da tako kažem, prošao. Ali onda je to bio povod u stvari da ja, kao što si ti rekla, nekako pustim svoj glas. I to se desilo na kraju kroz pisanje i kroz pozorište. I u tom smislu ja često kažem da sam ja relativno kasno počela da pišem. Jer ima, mislim, ima ljudi koji ono pišu poeziju, pišu priče, vrlo rano otkriju da ih nekako to zanima. Ja jesam uvek voljela da čitam i stvarno me svašta zanimalo, ali pisanje nije bilo ni blizu toga. A onda kada sam shvatila da ne mogu baš o svemu da pričam sa ljudima, da mi to teško pada, čak i na nivou izgovaranja stvari, jer ume da bude vrlo traumatično, onda sam rešila da ih stavljam na papir. Ali ne da one ostanu u nekoj formi dnevnika, ili, jer i to je za neke ljude, čini mi se, terapija na neki način i nekako, neka pomoć, nego sam rešila to podelim sa svetom. I to je delovalo uspešno i delovalo je kao da se i drugi ljudi prepoznaju u tome i onda je na neki način i mene osnažilo, jer sam shvatila da nisam jedina sa tim iskustvima, da nisam sama u tome, da još neko drugi tu vidi nešto i da nekako postoji neka zajednica dosta nevidljiva, ali prijatna, u kojoj, da, znaš da nisi sama u nečemu, što je baš osnažujuće. Da, i opet jedna od stvari koja me zapravo dovela do tebe je objavljivanje serijala Ona se budi, i sada ti zapravo govoriš o nekom buđenju i o tome da nisi sama i da nismo same. I onda sam baš, mislim da je ovo možda dobra uvertira da zapravo i govorimo o onome što smo pričale, o čemu smo nas dve pričale, a što bismo volele možda da podelimo sa javnošću, a to je zapravo i cela ta priča o ženi i položaju žene u našem društvu i o tome koliko je zapravo jedno to žensko na neki način povređeno, traumatizovano, pa na neki način možda i ućutkano na našim prostorima. Tako da, eto, zanima me, eto, tvoje stanovište sa stanovište jedne mlade žene koja se tek budi i koja zapravo daje glas mnogima od nas na neki način. Tako je, ja mislim da je ovo stvarno na neki način istorijski trenutak u smislu za nas žene. Stvarno osjećam da živimo jednom vremenu u kom postoji prilika i potencijal da se čuje ono što pričamo. I zato mi je drago, koliko god te borbe koje vodimo bile teške, što prisustvujem tome. Tako da i taj serijal koji govori o mnogim temama koje se tiču ženskog pitanja uopšte i položaja žene i toga šta mi radimo i sa čime se sve borimo na kom god putu da se nađemo, je i meni bio baš važan u ovom nekom periodu i cijele protekle godine u kojoj se toliko stvari revolucionarnih zapravo desilo po tom pitanju. I ja sam imala tu sreću da moja porodica nekako nije tipična u smislu te podele nekih uloga muških i ženskih, i stvarno su i meni i moje sestri uvek nuđene i dozvoljavane, eto da kažem, dozvoljavane neke stvari koje, da, možda nekim drugim devojčicama nisu, ali isto tako znam da, recimo, se moja sestra susretala sa time da nije bilo baš svima okej da ona igra fudbal, pa tako na kraju nikad nije ni mogla da trenira fudbal, što ne znam zašto bi bio problem.
ili da sam ja, ne znam, često kritikovana jer se oblačim više kao dečak nego kao devojčica, što nikad ne oblačim suknje i tako dalje. Ali sam isto tako na neki način i osnažena tim, čak i tim komentarima, ali i mojim okruženjem, i uvek sam se trudila da nekako prevaziđem ta očekivanja i da ne moramo mi uvek baš sve ono što se očekuje od nas, a s druge strane da možemo i ono što se ne očekuje. Mm-hmm. E sad, zanima me šta je ono što si ti do sada osjetila da je bilo nešto na što si zaista nailazila kao i unutar sebe, kao neku vrstu barijere, a negde možda iz polja. Jer često su ti agresori, odnosno to što žena doživljava, i unutrašnji. Nekad mi sami sebe zbog tih pounutrenih verovanja teramo na stvari koje možda ne želimo. Da, jeste, mislim, da, kao neka autocenzura u stvari, da. Ali to jesu neke, mislim, ja ne delujem tako sitno i krhko i bledo i uvek me tako i doživljavaju. I često sam, mislim, često mi se, nažalost, dešavalo to da me na ulici neko napadne ili da se desi neki incident. I ja sam uvek se trudila da glasno govorim o tome. Baš mi je bilo važno da nađem podršku u zajednici i da nekako budem sa nekim drugim ženama uglavnom. Ali onda mi je najteže padalo to kada me baš neke druge žene osude zbog toga ili relativizuju to nasilje koje se nama ženama dešava baš zato što smo žene, govoreći kako se nasilje dešava svima, što je tačno, ali prosto procentualno kada vidimo šta žene doživljavaju, jasna je ta statistika i jasno je onda šta, koliki je to pritisak na nas. A s druge strane mi je teško padalo što mi onda ljudi kažu, kad ja tražim objašnjenje toga i uzrok svemu tome, onda mi ljudi kažu, ali ti tako izgledaš, mislim. I onda mi je to baš strašno, jer pomislim, pa ja izgledam kako izgledam, ne mogu drugačije da izgledam nego ovako kakva sam da budem. I onda pomislim, jel to stvarno neko vidi kao razlog za to da se meni, mislim, bilo šta desi. A s druge strane ima i tih suptilnih nekako mehanizama, pritiska, gde, evo recimo u mom poslu, ja sam ta neka fina i vaspitana devojčica i tako me doživljavaju ti neki ono, stariji muškarci na pozicijama autoriteta koji donose odluke o svim našim i životima i poslovima, i ti sad treba da pregovaraš s njima ili da ih ubeđuješ zašto je naslov tvoje drame dovoljno dobar, jer kao tako si htela da se zove i nema tu dalje priče. Tako da eto, od sve tih nekih užasno suptilnih i nečega što na izgled ne bi ni možda posmatrala kao neku opresiju, a u stvari kad malo bolje razmisliš, to jeste jedno demonstriranje moći samo zato što je to tako uvreženo i što prosto sistem je takav da ti lako prođu i neke stvari koje su da na izgled bezazlene, a u stvari uopšte nisu, pa do eto nekih većih kao što su nasilje. Meni je to zanimljivo, prosto podelit ću ovde svoje iskustvo kao nekoga koja je zapravo radio sve te stvari o kojima ti govoriš. Znaš, ja sam često, sećam se, gledala sam, mislim da je Borat ili nešto tako bilo, i sad kao moje razmišljanje je bilo u tom trenutku kao, pa što je ona obukla kao kratku suknju, znajući da je to neko ko ima takvu reputaciju, i otišla da bude sama sa njim. Znaš, kao... Da, ali to su isto, mislim, naslage kojih mi moramo da se oslobodimo prosto. To. I mislim da negde moje sledeće pitanje je, mislim, ona se budi je naravno divno govori o ovakvim stvarima, ali moje pitanje je, na primer, na koji način si ti se trgla iz tih? Mislim, ja znam kako se to meni desilo, ali me zanima na koji način si se ti nekako osvestila. Ne, ali stani, ovo zapravo, ja imam pravo da odem kako hoću, gde hoću. Da, i da radim šta hoću, da. Pa, desio se taj jedan, mislim, osvestila sam ja te stvari dosta rano, rekla bih, nekako mi je uvek bilo važno da imam tu slobodu, da stvarno radim šta hoću i ponašam se kako hoću. I opet kažem, to je neka i sreća da sam bila u okruženju koje mi to u velikoj meri dopušta i da se ne osjećam kao neka čudakinja zbog toga. Ali onda bio trenutak posle neke baš premijere pre par godina, to sam isto pisala na Facebooku, možda se sećaš, ali prišao je neki tip,
dok smo drugarice i ja čekale hranu, neku brzu hranu smo naručile, vraćamo se s premijere, kasno je uveče, tako oko ponoći. I nije da nema ljudi, ima čak i oko nas ljudi, ja nosim neki buket koji mi je neko poklonio na premijeri i taj dečko prolazi i uzima moj buket i nastavlja dalje. I ja to pomislim, pa mislim dobro, to je samo cveće, mislim svakako bi kao uvenulo kad bih ono, ga stavilo u vazu za 2-3 dana, ali nije važno, nekako nije mi oteo ništa što je neka vrednost ili mislim ima ono naravno sentimentalnu vrednost, ali nekako nije baš stvarno pitanje života ili smrti. I ja tu, mislim, na trenutak pomislim ništa, ajde, neću se kače, mislim, sa nekim sad, tipom u sred noći, mislim, nas dve same kao dve žene. I onda shvatim u stvari šta je to i šta se dešava i pomislim, ja neću ovo da pustim. Mislim, nema šanse sad da pustim cvet. Mislim, šta god da je, neću sad to pustiti. I tu kreće ta cela saga te večeri. Ja krenem za njim i zapravo bez ikakve ono agresije budem vrlo fina i zamolim ga, pošto sam eto primetila da je uzeo nešto moje, ja ga jako pristojno zamolim da mi to vrati jer mi znači taj buket i volela bih da ga imam. I onda tu sad kreće prosto ta neka ono obigravanje oko žrtve praktično i mi sad tu igramo jednu igru ono kalkulacije i odmeravanje snaga, gde on ne želi to da uradi, pokušava da me nagovori da sad ja s njim malo pričam, da se mi družimo, da razgovaramo o tome odakle meni taj buket. Ja odbijam sve to i samo kao vrlo jasno mu stavljam do znanja da ja samo želim buket i da ne moramo sad da razgovaramo, nego da mi ga vrati i da se lepo rastanemo. Međutim, on neće i ode sa buketom. Ja se vratim do svoje drugarice i poželim se njoj. Pošto je ona čekala hranu i nije videla šta se sad tu desilo. Umeđu vremenu, dok sam ja otišla po nju, a on ostavio moj buket u kola kod svojih drugara, ona je onda počela da maltretira nekog prosjeka koji je sedeo tu isto na ulici. I tu onda meni kreće u stvari da se toliko tema otvara gde ja shvatam, mislim, tu mene maltretira, M prosto demonstrira svoju moć samo zato što je eto to neki beli straight muškarac u najboljim to godinama, neke ono kasne 20. i može sve stvarno da nas pretuče, ali onda demonstrira svoju moć na bilo kome koji je ugrožen, znači na bilo kojoj marginalizovanoj grupi, jer tu je i taj prosjek, mislim, koji ništa nije tu radio, niti je imao bilo šta s njim, on je samo došao jer trebalo je još nekoga maltretirati. I tu u stvari kreće to moje, kao što si ti rekla, buđenje, gde ja shvatam šta se deša. Mislim, u trenutku kad ti se ono otvori, kao da se astralno projektuješ i sa neke distance gledaš tu stvar. I ja onda stajem između njega i tog prosjaka, dok moja drugarica ide u ta njegova kola da otme taj moj buket i ona stvarno uzima taj cvet. Vraća se i pritom je ona vrlo krupna i isto se bavi nekim borilačkim veštinama i izgleda nekako netipično ženski. I uzme taj buket, vrati se i kaže ništa ti, ja ide, idemo. Ja sam umeđu vremenu odbranila prosjeka jer kako sam stala tu između njih, ovaj čovjek je uspeo da ode. Međutim, ovaj dečko stoji sad pred nama dvema, vidi da smo mi vratile taj buket. I između mene i moje drugarice, gde ja izgledam, znači, dakle, nekako mnogo krhkije, manje, niže, slabije, stvarno ovako fizički kad nas neko vidi, jasno je ko je tu jači. On mene gurne i okrene se i ode. I ja sam tu shvatila da tu sad više nema, mislim, dobacila sam u nešto, nebitno šta, ali kao nema tu više borbe, jer sad je stvarno pitanje toga da li ću biti fizički povređena. Ali mi je samo nekako bilo važno da ne pustim još jednu takvu stvar da se desi, samo zato što se nekome može. Mm-hmm. I tad sam nekako počela i glasno da govorim o tim stvarima, jer do tad nekako nasilje koje svakodnevno doživljavamo na razne načine, godinama, mislim, od detinjstva, je nešto o čemu ne pričamo mnogo i ćuti se i sramota te je i bez veze da podeliš s nekim i niko, mislim, nekako nismo naučene, čini mi se, da uopšte govorimo o mnogo manjim incidentima od ovog. Do toga, mislim, to ide do toga da ono, kad smo bili klinci, dečaci te, mislim, štipkaju i vuku i, mislim, šta god, zadižu suknje devojčicama u školskim dvorištima, ali nijedno od nas to ne ispriča jer smo učene to su dečaci, ali onda se pojavi neki dečak koji, mislim, će da te bez problema udari na ulici i kao gde je onda, mislim, kad počinje da to bude stvar koja nije više
mislim, koje nikad nije trebalo da bude za ćutanje, ali za mene je to recimo bila prekretnica i onda sam nekako baš javno počela da govorim o tim stvarima i baš mi je važno da ih iznesem u javni prostor. Ne mora ništa da se ni desi u smislu da njega neko nađe ili kazni, samo želim prosto da znam da pa da nisam sama u tome, ali i da neko drugi shvati da nije sam, odnosno da nije sama. I tu ima jedna stvar koja, kad govorimo o traumi, mislim, to su, iako su to možda, ako postoji gradacija traume, manje traume, mislim, što ne bih voljela da mi odu sa time, ali jedna od stvari kada govorimo o traumi je, ako se o njoj ne govori, veća je šansa da će se ona pretvoriti u neki posttraumatski stresni poremećaj. I nekako mi se čini da je, da, razgovor o ovim stvarima koje nam ne prijaju jako važan. Tako je. Jer baš kao što ti kažeš, gde je granica ćutanja o stvarima koje nam ne prijaju. Mm. E sada, zanima me, mislim, to je jedno onako, ono što se što se opisuje, što je neka, ajde kažemo, neka vrsta fizičke agresije. Koja nije počela fizički, ali zanima me, kada govorimo o nečemu što nas dve delimo, a što je petnica i cijela priča o petnici, gde ta agresija jako često i vrlo često nije fizička. I gde se zapravo žensko i negde ženski princip vrlo često prosto prenosio na isti način, ne znam, ti si dobila ovo jer se sviđaš rukovodiocu seminara, ili onda, i onda se slične te subliminalne poruke šalju devojčicama koje dođu jako mlade, jako pametne, ali nezaštićene u jedno takvo mesto. Sad ne znam na koji način želiš da uđemo u tu priču, ali me zanima na, zapravo taj tvoj stav, i onda možemo da obradimo to dalje. Da, razumem i razumem o čemu govoriš i slažem se, to je nekako, čini mi se, tema koja sve nas koji smo na neki način bili povezani sa petnicom verovatno mori mnogo tokom protekle godine, mislim, i verovatno i duže, ali to jeste ta stvar. Ja mislim da su retki nekako seminari bili koje su upravo devojčice osnaživali da se opiru tim obrascima, da učili ih koje to stvari nisu okej, okay, i davali im nekako alate da se s tim bore. A da je većina seminara, kad smo baš ti i ja bile polaznice, upravo bilo onako kako ti upisuješ, i da je tu nekako, nije ta stvar bila mnogo drugačija nego u školi, a veruješ da ideš na neko mesto koje je kao mnogo bolje, gde ćeš sad ti naći nekoga koji je isto tako zainteresovan za učenje kao i ti, ali tu isto postoji onako jedna jasna hijerarhija, jedna ono lestvica moći na kraju krajeva, koja je vrlo često bila zloupotrebljavana. A sve pod okriljem toga da smo mi bliski godinama i nekako prisni, i da je to sve nekako tako prijateljski. A mnogo stvari tu u stvari nije bilo okej. Okay. Mislim, neprimjerenih odnosa nekih ono punoletnih ljudi sa maloletnim srednjoškolkama do nekih ozbiljnih stvari, mislim, koje su početkom prošle godine izašle u javnost, a to je prosto cijela priča o dugogodišnjem seksualnom uznemiravanju koje se tamo dešavalo. Od strane čoveka koji je tu živeo, bio zaposlen, bio među svima nama i prosto bio stalna pretnja po sve nas, ako mi je to omogućavano od strane upravnih organa. Tako da to je onako baš porazno za mene u svemu tome. Nekako je bacilo mrlju na sve možda i lepe trenutke koje sam ja tamo doživala. Jer nije da nisam, mislim, verujem da si ti prosto i mnogo naučila i mnogo nekih prijatelja stekla i mnogo dobila tog iskustva, ali toliko ima i nekako negativnih aspekata toga da je baš mi je žao nekako posle svega što je to tako, ali nismo mi krive za to. Da. E, to je nešto što bih zapravo volila da porazgovaramo, s obzirom da je ovo nešto što će izaći u javnost i gde na neki način smo obe otvorene u tome. Možda da damo kontekst baš upravo to, jer smo obe dobile puno i obe se jako borile i želele da to bude jedno sigurno mesto za decu koje dolaze sa sličnim pričama kao našim,
a zapravo se desila vrlo slična na neki način priča i za tebe i za mene, gde smo negde obe odustale. Sad voljela bih prvo možda da prosto uvedeš ljude, eto to, pomenula si da je to dugogodišnje zlostavljanje koje se devojaka koje se tamo dešavalo i zapravo ti si bila mnogo više nego ja na neki način je uključena u taj neki proces koji se dešavao posle toga. I možda ne bi bilo loše eto da govorimo o tome šta se za tebe desilo i zašto je eto sve to što smo na neki način dobile jako teško. Znači ti si pričala i ja imam poriv da kažem ali mnogo je tu stvari bilo dobro, ali kao da odjednom želim da zaštitim nešto što mi je jako važno, a sa druge strane da. Da li je zaslužilo da bude štićeno toliko i dalje? Baš to. Ma, mislim da je to isto jedna specifična vrsta bukvalno stokholmskog sindroma u kojem mi smo dobili toliko toga i onda smo svi mi, čini mi se godinama, osjećali nekako potrebu da nešto vratimo petnici. A jako dugo to vraćanje traje i mislim da smo se odužili svi onoliko, a da na kraju taj nekako payoff nama nije bio nikakav i da prosto smo zapravo iskorišćeni, a da je stanica ostala zarobljena negde u prošlosti koliko god se reformisala i mislila da se menja. Ali da, kontekst jeste taj da je u javnost izašlo to da je dugogodišnji saradnik, u stvari mislim da je on od osnivanja deo petnice, koji je bio urednik petničkih svezaka, a to je godišnjak radova polaznika i polaznica, seksualno uznemiravao polaznice u stanici. E sad, da, mislim, postoji tekst u Vremenu, tekst Jovane Gligorijević, gde su neke od devojaka koje su doživele ta iskustva pričale o njima i to je išlo od tih suptilnih oblika manipulacije poput toga da jer recimo devojka dođe da ispravlja rad kod tog čoveka i onda u strahu da rad neće biti objavljen ili da ona nije dovoljno dobra, jer joj on tako govori, jer je vređa na različite načine, jer je prisiljava da pije alkohol. Da, mislim, to moram da podelim da je to bilo moje iskustvo. Znači, sam ja bukvalno bila tamo u kasne sate, da mi je bio ponuđen alkohol, da sam rekla ne, jer generalno to ne volim. I da je to onda bilo baš kao što piše u Vremenu, zato sam se ja isledila kad sam ga prvi put pročitala, baš to, jao, pa ti nisi zabavna, pa ti nisi dovoljno, pa znaš ti da su svi, ne znam, uspešni ljudi bili i kreativni i zabavni, da sam ja negde bila, pa meni za alkohol nije potreban da bih bila zabavna. Tako da nekako baš to o čemu govoriš, to je nešto što se na vrlo suptilnom nivou desilo meni i sećam se tog osjećaja nelagode, da ja sad tu odbijam i sećam se tog osjećaja ja nisam nešto dovoljno. tako je, lošija si od očekivanog i... Da. Da. I onda to za sobom povlači mnoge stvari, jer mislim, kad si devojčica u srednjoj školi pomisliš pa možda me neće ponovo zvati u petnicu ako sada ne budem dovoljno dobra. A toliko ti znači ta petnica, jer je beg od škole, beg, ne znam, od sredine u kojoj si male i u kojoj ti se ništa ne pruža i nemaš mogućnosti. I pristaješ na mnoge stvari samo da bi prosto bila deo te zajednice, a ta zajednica te ne štiti i naprotiv, povređujete. I mislim, godinama, prosto toliko sad već ima i iskaza i svedočenja žena i devojaka o tome da je jasno da se to dešavalo, mislim, jako dugo, predugo, mislim, i da niko ništa nije uradio. A da je nekako ta stvar normalizovana, čini mi se, u zajednici. Mislim da je među nama koji smo tad bili polaznici, često smo mi slušali priče o njemu i to nikad nije bilo nešto lepo i veselo, već nešto što moraš da izdržiš i preguraš to veče i kao niko nije postavljao pitanje što se tamo ide posle radnog dana. Mislim, što ti sediš do kasno u noć sa nekim matorim čovekom koji insistira da piješ alkohol sa njim i koji hoće da te fotografiše. Prosto ta stvar nije normalna. Mislim, ne koristim inače reč normalno, ali ovo, ili nenormalno nešto, ali ovo prosto nije okej.
kao to nije nešto što je normalno, a normalizovano je. I to je nešto što eto, treba da izdržiš da bi nastavio da dolaziš dalje, odnosno nastavila da dolaziš dalje u petnicu. Ja nisam sigurna da ima iskustava muškaraca sličnih, naprotiv, oni su uglavnom bili drugari sa njim i to se, slušao se džez i pilo se vino i on je za njih genijalac koji je izgubljen u nekom svom svetu i koji im je otkrio... Još jedna stvar koju, izvinim, prekidam te, to je još jedna stvar o kojoj sam razmišljala, to je u stvari normalizacija intelektualca koji je zlostavljač. Tako je, nekog čudaka koji je genije, pa onda ima i svoju mračnu stranu i to se onda pušta. I ja razumem da jako dugo se, mislim, ne samo kod nas, nego i u svetu, nije pričalo o tome, mislim, kakvi sve oblici uznemiravanja i nasilja nad ženama postoje. I ja sam zato, to je ono što sam rekla na početku, užasno srećna što živim u vremenu u kome, mislim, se sve češće o tome priča, u kome se stvarno diže glas žena. I u tom smislu i meni, kada su u javnost izašle priče, odnosno ispovesti devojaka iz škole glume Miroslava Aleksića, Ive Ivančić i Milena Radulović, ja sam tada prvo pomislila na petnicu i pomislila šta će sad biti. Jer sam očekivala da će se prosto žene oglasiti. I ono što je moj prvi instinkt tu bio, iste isto potrebe da zadržim ono što je dobro u tom mestu i što je meni bilo važno, ja sam otišla i razgovarala sa direktorom i rekla, ok, postoji ono pink elephant in the room i ima svoje ime i prezime i to sada mora da se reši. Kao, oglasite se, jer su se neke institucije, nezavisno od toga da li ima prijava ili nema, čim se desio tekst o zlostavljanju u školi glume, oglasile su se i rekle, ok, kao osuđujemo oštro ovakvu vrstu neadekvatnog ponašanja, seksualnog zlostavljanja i nasilja i pozivamo, ako na našoj instituciji ima slučajeva sličnih, da nam se ljudi, odnosno žene, mlade žene ili kogod, mlade osobe, jave. I mnogi institucije su to uradile, petnica to nikad nije uradila. Petnica je ćutala, iako zna da u svom dvorištu ima taj isti problem, i meni je tada rečeno, mi se moramo baviti budućnošću i uraditi sve da sprečimo da se to nekome desi, ali prošlost je prošlost i to ne možemo da promenimo. I ja sam, verujući da stvarno... Da te prekidam, i ima smisla ako se zaista bavimo budućnošću. Tako je, eto. Ja sam tu želela onda, ok, je li to rešenje dobro? Ajde onda da se bavimo budućnošću. I sa još jednim kolegom sam krenula da pišem etički kodeks koji petnica, iako institucija koja 30 godina radi sa maloletnicima, nije nikad imala. Nikad nije imala neki pravilnik ponašanja. Ne u smislu, mislim, imala je kao nemoj da sediš na tea peći ili kao nemoj da unosiš alkohol, koji se isto unosio s raznih strana. I to se tolerisalo. Ali nikad nije imao kao sankcionis, mislim, uopšte priču o nekom neprihvatljivom ponašanju. I što je užasno problematično, jer to nije škola i granice nisu jasne. Ti tamo odlaziš i spavaš, tu su neki mladi ljudi koji su ti predavači, pa neki još stariji ljudi koji ti drže neka predavanja. Svi smo tamo sve vreme, nekako, prosto sve izmešteni smo od svojih zajednica, od domova, porodica, školskih drugara i drugarica. I sve je tu vrlo, mislim, neobično. A ne postoji ništa što reguliše te odnose i nekako taj sistem. I taj kolega i ja smo rešili da tako, iz resursa koje imamo, nekih postojećih pravilnika koji se tiču obrazovanja, sa nekih institucija koje isto imaju iskustva rada s nekim mladim ljudima, prosto sa raznih strana skupljujući materijal, rešili smo da mi napišemo etički kodeks i eto da ubrzamo tu stvar. Čak smo unajmili i pravnicu koja nam je pomogla da ga nekako uobličimo, da to zaista bude pravni dokument koji se, mislim, pošto mora prosto da se slaže sa dokumentima, sa zakonima Republike Srbije u kojoj, dakle, je petnica u kojoj postoji. I sve smo to uradili da bi upravni odbor istraživačke stanice petnice odbacio taj naš pravilnik, jer je, kako su rekli, pisan strašno strogim jezikom i bez mnogo petničkog duha. I to je ono što ja, mislim, posle sam pisala i tekstove i gostovala u nekim emisijama i često sam pričala o tome, to je prosto prva crvena zastavica. Mislim, taj petnički duh i kao slobodan jezik i to nešto sve prijemčivo i drugarski, to nas i dovelo dotle da imamo ovaj problem i da ne znamo kako da ga rešimo.
Znači da postoji neko kome mi ne znamo da kažemo čoveče, ne možeš ovo da radiš, jer je tamo prijatelj tih nekih ljudi. Ja razumem da je teško kada saznaš za nekog svog prijatelja da je zlostavljač i da ne znaš kako se to reaguje. Ali ni ne moraš da znaš, nego zato imaš taj pravilnik i onda vidiš, aha, on je uradio ovo, moj sljedeći korak bi trebalo da bude ovo. Petnica to nije. Ono što je meni tu zanimljivo je kao neka ustanova koja se bavi adolescentima i tinejdžerima, gde sve da nema pravilnika, nema psihološke podrške. Tako je. I ono tako što je meni bilo zanimljivo tu, ajde da kažemo da pravilnika nema i da pravilnik bi možda narušio neku ideju slobode, ali ono što je meni zanimljivo je da dođe par ljudi koji kaže mi zaista imamo problem, a da onda jedna čitava uprava nema dovoljno pregled nad tom situacijom, pa da na kraju krajeva ode i zatraži stručnu pomoć. Tako je, tako je. Da, outsourcuje, mislim, da. Ljude koji bi onda to rešili ako ne umete sami. Ja, na primjer, nemam problem sa tim da, ne znam, neko u Petnici nije znao da reši taj problem, ali da neko u Petnici nije želeo da prihvati da je taj problem postojao. I da je stvaran i da je, stvaran. Mislim, je tu i dalje, prosto da postoje ljudi koji zbog toga imaju traume i dalje pate. Da, da. I ne samo, mislim, govorimo o ovom konkretnom problemu koji je izašao u javnost, ali ja verujem da je tu bilo dosta, čak i muškaraca, odnosno u tom trenutku dečaka, koji su prošli kroz neku vrstu traumatičnog iskustva i zlostavljačkog, koje nije zlostavljačko na isti način na koji smo mi, ali sam sigurna da prosto ima puno udaraca na samopouzdanje i puno nekih prosto negativnih posljedica koje svi vučemo iz te priče. To sigurno, mislim, to sigurno i to se dešavalo i to je jedno, mislim, tu se postoji niz problema o kojima mi možemo jako naširoko da pričamo. Ovo je nekako bio korak koji smo mi htjeli da napravimo da se taj konkretna jedna stvar spreči za u buduće, da se sad reši i da, mislim, da prosto uđemo u koren tog problema. A jedan od naših kasnije zahteva, kada smo ušli u tu borbu sa kao upravom, ajde da nađemo neko rješenje, ajde stvarno nešto da se desi, ok, kao nije dobar jezik, pa ajde ispravit ćemo. Prosto naivno smo verovali da oni stvarno žele da to sprovedu. Jedan od zahteva je bio i da postoji neka psihološka i emotivna podrška, da postoje mehanizmi što podrške, što mehanizmi prijave. Jer isto kao što smo pomenuli da različiti seminari imaju, da vrednuju različite stvari, da prosto imaju različite nekako, pa da, vrednosti koje neguju i koje uče svoje polaznike i polaznice, tako su i na različitim seminarima neke polaznice i polaznici bili spremni da razgovaraju sa onima koji su im nadređeni, imali poverenje u njih i to je postojao stvarno neki uzajamno, neki zdrav odnos, a bilo je i onih seminara na kojima prosto ta deca nisu imala kome da se obrate kada se nešto ovako ili manje, mislim, bezazlenije desi. Mislim, mi sad pričamo o tome kako nam je lepo, ali ja sam sigurna da ima i deca koje su odustala od petnice jer je to bilo, mislim, pre naporno i, mislim, odustala mnogo ranije nego ti i ja, kao mi smo već u nekim zrelim godinama shvativši šta je sve to odustale i posle to borbi da se popravi taj sistem, ali ima i onih koji razne neke vrste pritisaka nisu tu mogli da izdrže i da istraju. I potpuno razumem to, ali nekako kad stvar dođe do razmera o kojima smo pričale i kada kao postoji dosta ljudi koji žele da se iscimaju, da se tu nešto popravi, a stalno nailaziš na otpor, nema onda tu više šta nego da odeš. Da, da. Mislim, ne možeš promeniti nešto ili nekoga ko ne želi te promene. Absolutno. I to je tako borba protiv vetrenjača da samo ti se trošiš tu, a ništa se ne dobije. Da. Da, mislim, ono što je meni, eto, možda najtužnije, i ti si često pominjala žao mi je, i baš ja imam taj osjećaj, žao mi je to što sam možda pre godinu dve zapravo razgovarala i sa petnicom i sa petničkom decom i sećam se tog žara koje svako dete tamo nosi i koliko je to zbog neke takve nemogućnosti da zapravo neko pogleda u sebe i negde prihvati odgovornost za grešku,
mi jednostavno ta deca zaista, zaista gube nešto što, što je za sve nas bilo zaista vredno. Tako da, ja imam taj osjećaj, žao mi je, jako mi je žao. Jeste, ja sam to često mislila, onda uhvatim sebe kao, pa da, ali mislim, eto sad, mislim, često su i oni iz uprave gurali tu stvar ka tome da ako sad Petnica propadne ili ugase, niko više neće moći da dođe u nju. I onda pomisliš to, jao, žao ti jer znaš šta je tebi sve lepo bilo tamo, ali onda pomisliš i da ne treba da postoji ni jedna osoba koja je tamo bilo grozno i da sad Petnica treba da nastavi da postoji zbog neke buduće dece, a da je nekome se tamo desilo nešto tako strašno. Neki jedna osoba, a nije jedna. Mnogo ih je. Jeste. I onda stvarno nema vaganja tih stvari. Jasno je to stvar. Nek se ugasi ako ne može da se izbori sa ovim problemima. Da. Da, tu se apsolutno slažem. E sad, u kontekstu ovoga svega što pričamo, čisto da zaokružimo taj deo, šta je tvoj osjećaj da je taj deo da se mi budimo kao društvo za takve probleme, šta misliš da, eto, možda ne možemo sa Petnicom, ali o čemu bismo trebali da nastavimo da razgovaramo, da prosto bismo do takvih situacija sve manje dolazili, jer dolazit ćemo neumitno, samo... Da, sigurno hoćemo, ali ja se tu nekako sve nadam da ti istupi u javnost će u stvari nekom sledećem nasilniku da možda stave neku kočnicu i će da pomisli evo šta će da mi se desi ako pokušam ovo da uradim. Da je to nekako ta u stvari snaga tog javnog istupa, te solidarnosti koja postoji u toj nekoj široj zajednici, a na koju smo, ja mislim, nailazili i nailazile, jer nekako stvarno kao kako da osudiš, mislim, ima i tih komentara, nažalost, i kao javljaju se takvi ljudi, ali dosta sam videla podrške i za slučajeve škole glume i za slučajeve Petnice, podrške za preživele, za žene koje su iskusile to nasilje. I to mislim da je nekako ohrabrujuće i da može da bude jedan vid sprečavanja nekog sledećeg takvog slučaja, ali s druge strane mislim da je strašno važno u stvari pričati o tome da se i raditi na tome da se u obrazovne sisteme raznih nivoa od osnovne škole pa stvarno do visokoškolskih ustanova da se govori o tome šta je sve seksualno i bilo koje drugo nasilje, da si naučen samo i naučena da prepoznaš šta ti se dešava, da imenuješ te stvari, jer to je isto stvar. Strašno je teško pričati o tome, užasno je i neprijatno i ružno i sram te i stid, ali kada imaš alate, kada imaš znanje o nečemu i onda na kraju kada postoji podrška, onda je lakše ispričati i podeliti. Ja se nadam iskreno da se onda to nekako manje i dešava. Da si, kad si spremnija da prepoznaš nešto, možda ga lakše izbegneš. Da, mislim, meni, moram da priznam za neke stvari iz ličnog iskustva, ono što je uvek meni najteže bilo je što baš ta neka želja da zaštitiš tu osobu i ta neka ideja, jao, pa ako ja kažem nešto što se meni desilo, da će to odjednom biti kao ja kaljam neki ugled nečiji. Kao da ja ne mogu da budem neko ko ima pravo na sopstvenu istinu. Da, i na sopstveno iskustvo, a da ono nije deo nečije sad. Baš to. Priče, mislim, tvoje priče. Da, baš to. I jako je teško, baš kao što si, počele smo sa tim, dobila svoj glas, i meni je jako teško i moram da priznam, sada sedim i mi o ovome govorimo i dalje imam taj osjećaj kako će nas čuti. Da li smo prejaki, da li smo preoštre i da li, znaš, i dalje sediš sa tim nekim, sa nekim strahovima, a znaš da je na neki način to moje iskustvo. Ja isto, mislim, postoji taj glasić sve vreme dok pričam, ja mislim o tome kako će neko reći nije to sve tako, ali ovo, ali ono, prosto i toliko se već dugo nekako u svojoj borbi iz tokom protekle godine susrećem sa tim, ali mislim sve više pokušavam taj glasić da ugasim, jer prosto
nema tu šta, ovo je ta priča, pa sad. Mislim, jedna stvar koju ja možda želim da pomenem, a to je da nije cilj linčovati bilo koga i da nije cilj isključivo je cilj pružiti podršku onima koji su bili prošli neku vrstu traume i napraviti prostor da to za njih bude sigurno da oni o tome pričaju. E sad, ako neko prosto ne želi da mu ugled bude ukaljan, onda je možda i bolje. Da, neko je. Stvari ne radi. Tako je, tako je. E sad, volio bih da se vratim na tebe i na tvoju priču i nešto što smo nekako kao zaobilazili, a to je to tvoje pozorište, to je ono što ti stvaraš i ono što ti radiš. I volio bih zaista da čujem nešto o prosto o tvom putu kao piscu, kao dramaturgu i kako to izgleda zapravo. Ja sam, kao što sam pomenula, počela da pišem dosta kasno i to se desilo baš sticajem okolnosti, jer u nekom trenutku sam se pri kraju srednje škole priključila dramskoj sekciji svoje škole. I jedne godine nismo znali šta ćemo da radimo za predstavu. Ja sam pomislila, pa dobro, evo, napisaću ja nešto, koliko to teško može da bude. I naravno da je bilo teško, ali s druge strane tu sam nekako osvestila da je ovo možda put kojim ja želim da se izražavam, da je to stvarno kao prilika da se čuje moj glas, da stavim neke stvari na papir, da posložim sebi, da komuniciram nešto što nisam imala priliku da se nekim podelim. I onda sam tako i saznala za dramaturgiju. Neko mi je pomenuo nakon gledanja te predstave, kao pa možda bih ja mogla da razmislim i o dramaturgiji. I ja sam se to veći deo srednje škole spremala da se bavim naukom, da budem arheološkinja, na račun čega je isto pravljeno mnogo fora u smislu, pa dobro, možeš da kopaš i po dvorištu, ne mora to baš da se studira, ima nekih ozbiljnijih fakulteta i tako. Ali nije to meni teško padalo, jer ja sam to stvarno voljela i želela. Međutim, onda je i posle te bolesti i celog tog iskustva nekako sam pomislila što da ne probam. Kao, stvarno, mislim, ovo je toliko novo i toliko uzbudljivo i o tome ništa ne znam. Arheologiji čak tu i tamo nešto i znam, i eto i kroz tu petnicu koju smo pominjale sam nekako učila o tome. I onda sam, da, pomislila, pa, hajde da probam da vidim čega to ima u pozorištu. I to je tako, mislim, bila jedna brzopleta odluka na neki način i nešto što i mene iznenadilo, ali onda i studiranje toga bilo toliko uzbudljivo jer ja ništa od toga nisam znala. Znači, Pazova je mesto koje nije imalo pozorište. Mislim, imalo je neko amatersko pozorište i ponekad su gostovale neke predstave. I, pošto sam ja iz Stare Pazove i imala sam tu sreću da su eto Beograd i Novi Sad relativno blizu, ali to nije baš, nisam išla, ne znam, svake nedelje ili čak svakog meseca u pozorište. To je stvarno bilo onako ponekad. I onda je meni stvarno bilo uzbudljivo da učimo svemu tome i da studiram fakultet na kome treba da čitaš knjige, da ideš u pozorište, gledaš filmove i pišeš, mislim, super. A onda sam isto shvatila i tokom studiranja šta znači neki proces, šta je rad sa drugim ljudima, šta je stvaranje predstave i koliko zapravo iziskuje otvaranja nekog ličnog i unošenja sebe u sve to. I koliko, mislim, koliko dobiješ na kraju kada vidiš šta ste napravili kao tim. Tako da je to baš bilo uzbudljivo i baš volim taj period svog života. I sad ja podjednako i pišem i to su, mislim, teme koje mene nekako lično okupiraju i stalno se vraćam tim nekim porodičnim odnosima, odrastanju i sazrevanju. I to su, da, te neke večne teme, ta čežnja za morem i istraživanje svemira kao nečeg nedostižnog i ogromnog i nepreglednog. Ali onda su počele baš sa ovim nekim godinama i osvješćivanjem i buđenjem, počele su da me zanimaju neke teme prosto koje se to tiču pitanja položaja žena, radnica i radnika, migracija, prosto nečega što nas okružuje i o čemu ja mislim da je strašno važno govoriti i onda kroz svoj rad preispitivati sopstvenu poziciju o tome šta ja kao neka autorka i umetnica
mogu da uradim ili na koji način mogu da doprinesem i šta ja u svemu tome možda loše radim, tako da kao i preispitivati i kritikovati kako sebe, tako i društvo, jer mislim da onda mnoge stvari nekako sa pozornice možemo da pustimo u etar neka pitanja, da se nešto tu desi, da se dobije neka povratna informacija od koje onda nastavljaš dalje da radiš i da popravljaš svoj rad. Tako da mnogo tu nekih stvari ima zabavno. E sad to mi je zabavno zapravo to otkrivanje sebe kroz teme kojima se baviš i zanima me, eto, na koji način tvoji likovi dobijaju reči? Da li su to likovi koje nekako izvučeš iz nekog okruženja ili su to likovi sa kojima prosto su delovi tebe pa onda izađe, je to neki miks? Mislim da je najviše neka kombinacija ta dva, mislim. To je uvek smešno. Moja mama kad je počela da dolazi na moje predstave i taj neki prvi komad je bio o dve sestre i njihovoj majici i tom odnosu komplikovanom u toj porodici. I onda je moja mama uporno me zvala i pitala, a kad ona kaže ono nešto, jel sam to ja ili je to možda baba? Ili... I onda kaže, mama, nije niko, to su likovi koji žive svoj život i postoje samo u toj priči i tako. I može da liči na tebe kao što liči malo i na mene, kao što liči i na moju sestru. Jer uvek to jesu, mislim, da bi ti likovi bili stvarni, ti moraš da se osloniš na ono što poznaješ i na ljude koje poznaješ i na svet koji te okružuje. Ali onda to na kraju u stvari jesu neki ljudi toliko slični svima nama, a opet malo iščašeni i pomereni i iz nekog univerzuma koji isto tako liči na naš, ali je paralelo našem i neke stvari su tu mnogo drugačije. I tako da uvek tu ima ljudi kojima sam ja okružena, uvek ima mene, jer prosto ja ih stvaram i ja pišem i nekako uvek sebe unosim u to i onda neke strane svoje ličnosti unosim u jedne likove, neke u druge, jer svi smo mi strašno kompleksni i mislim složeni i uzbudljivi ljudi sa ono bogatim unutrašnjim životima, pa što onda da to ne iskoristimo. Ali dugo mi je trebalo to kad si pomenula građenje tog sveta i te neke teme koje se ponavljaju, dugo mi je trebalo da shvatim da ja u stvari se vraćam nekim stvarima i da tu postoje obrasci i da postoje neke teme koje će me vjerojatno uvek okupirati, ali mi je baš dugo trebalo da shvatim da je to tako. Uvek sam mislila sad ću da probam nešto novo, pa ću se malo baviti ovim, pa na neki drugi način, a ispostavlja se da se uvek vraćam nekim pričama, što je okej. Uvek su one na neki novi način ispričane i to je valjda važno, ali da, postoje izgleda uvek neke teme koje nas okupiraju i koje će nam uvek biti važne. Zanimljivo mi, ti sve vrijeme govoriš s tog nekog dramatuškog stanovišta i meni sve vrijeme dolaze sva učenja iz psihoterapije i jedna stvar koju se sećam da sam slušala Junga i koji je rekao niko ne zna gdje se čovjek završava. A druga stvar je zapravo ono što mi je zanimljivo, čak u psihoterapiji, u terapijskom procesu se ljudi vraćaju cirkularno na teme i nikad nijedna tema nije do kraja to obrađena i uvek ima dalje i dublje i više. Ali ono što je meni prilično fascinantno kod tebe i što me onako dok pričaš o svemu vrlo intrigira, to je neka ta lakoća sa kojom ti o svemu govoriš. Znači, sad, znaš, slušajući tebe, ti govoriš o tome, o nekoj, o svojoj bolesti, o kojoj, na primjer, ja ne znam ništa, govoriš o pisanju jednog dramaturškog dela koje mnogi ljudi bi bili kao pa ja to ne mogu ni da zamislim da uradim, o stvaranju eto to kao etičkog kodeksa za jednu stanicu koja ima problem i ti sad o svemu to govoriš sa nekom takvom lakoćom kao da je to onako jedan dobar dan, a nije, mislim. Tako da mi je zanimljivo da prvo to da posmatram, onda mi je prosto pitanje šta imaš osjećaj da je ono što te negde vučeš? Mislim, na što se oslanjaš u sebi kada radiš te stvari? Nisam sigurna da imam baš jasan ja odgovor na to pitanje i da je jasna i ta slika u meni, ali mislim da je baš ono što smo nekoliko puta pomenule, a to je kada pričaš o nekim stvarima, kada možeš da ih nekako procesuiraš, da se malo distanciraš, da ih vidiš u nekom kontekstu
i shvatiš šta one znače za tebe i na koji način utiču na tebe, da je onda, da možda onda i dođe ta lakoća i da je, da je možda i to nešto što me vuče. Ja ne bih volila da sam tužna u životu, volim kad se dobro osjećam. I onda nekako, iako ne mislim da je pisanje terapija, terapija je prosto nešto drugo, terapija je neki odnos sa nekom osobom koja te vodi kroz to iskustvo, ovo je nešto prosto potpuno drugačije, ali možda nekad nalikuje na to i taj proces jeste nekako introspektivan, u tom smislu su slični, ali pisanje to onda isto može neke teme da posloži bar na papir, eto, i da ti malo se distanciraš od toga, da više to nisi ti, nego da vidiš možda kako bi nekome drugom, eto, svojim karakterima koje gradiš možda pomogla. Tako da mislim da me nekad i to vuče, da prosto neke stvari koje me tište ovako, jer ja često plačem, mislim, i kad sam srećna i kad sam tužna, i lepota me stalno, uvek me rasplače lepota, uvek me dirne solidarnost, ženska solidarnost, ja ono, hoću da grcam u suzama kad vidim činove toga, i stvarno toliko stvari me dira i nekako sam se naučila da onda oslobađam te emocije, posebno posle bolesti i svega, shvatila sam da ne mogu više ništa da potiskujem, tako da nekako želja za tim da se osjećam dobro i da budem nekako ok sama sa sobom, da budem dobra prema drugim ljudima i da im je prijatno da budu sa mnom, me, ja mislim, vuče ka tome da radim, da stvaram, da nešto govorim o svetu koji vidim. To je baš lijepo, kao da ti prelamaš svet kroz prizmu Tikija. Da, bukvalno tako nešto. Da, to mi je prelepo. E sad, još jedna od stvari koje onako volim da budu deo podcasta, to je neka onako opipljiva stvar koju ljudi mogu da urade za sebe. I sad, šta imaš osjećaj da je ono što tebe podržava u različitim tim stvarima koje radiš? Misliš kao neka aktivnost ili nešto što radi? Možda bude aktivnost, može da bude neki unutarnji proces, šta god da ti imaš osjećaj da tebe drži na neki način. Šta znam, ja volim da odem na neko novo mesto. I to, znači, to nije nešto što je možda, mislim, jeste nešto što se ponavlja očigledno u smislu kao te prakse, ali da, volim kada je nešto potpuno novo. To me drži i to me inspiriše, to neko otkrivanje nečega što nikad pre nisam videla. Mislim da mi je to nešto najuzbudljivije što mene uvek drži. Pa da, kao zdravom na neki način, da. I sad jedna od stvari je koja istina o životu je nešto što si dugo gledala, ali nisi mogla da prihvatiš? Istina o životu koju sam dugo gledala, a nisam mogla da prihvatim. Koje ti se istina o životu serviraju? Pa, nešto u vezi sa nepravdama, nekako da ima jako mnogo nepravdi na svetu i da je to tako. Mislim, ne znam da li postoji neka baš floskula ili izreka, ali mislim da je to nešto, jer ja nekako, ja uvek verujem sve ćemo to ispraviti i kao jednog dana će baš sve biti okej. A mislim da me život konstantno demantuje u tome, da uvek postoji nešto što se popravlja i što mora da se popravi. Tako da mislim da je nešto na tragu toga, ako sam odgovorila na pitanje. Moram priznam, rezonujem. Ni ja baš nemam reči da ti pomognem da to formulišeš, ali mislim da rezonujem. Razumeš, da. Da je to neki ciklus konstantnog shvatanja, ovo može drugačije i onda kao neko... Tako je, i bolje. ...irenje mogućnosti, da. Jeste. Što je, mislim, čak i nije strašno možda. Da. Borba nas održava, borba je neprestana. Jeste. Koji bol ili neki doživljaj u životu je nešto što te je najviše oblikovalo možda? Sad može to da bude neki događaj ono jake gravitacije, a možda bude mnogo malih događaja.
Pa eto sad, ova često pominjena bolest, ali mislim da to sigurno jeste nešto što je baš odredilo moj život na razne načine. Ja sam sa 14 godina, odnosno kad sam imala 14 godina, konstatovan mi je rak štitne žlezde i ja tad nisam ni znala šta je štitna žlezda. I to je nekako baš veliki udarac. Mislim, odjednom idemo na najduži raspust kada ono, završavamo osnovnu školu, sad će srednja i sad će novi prijatelji, novi razred i nekako prilika da započneš neki čak novi život, mislim, da stvoriš neki imidž koji možda nisi, koji si priželjkivala, a nisi ga imala, ne znam, u osnovnoj školi, kao ne moram više da budem štreverka ili neka pametnica, mogu sad da budem, ne znam, mnogo cool i da bežim sa časova stalno, mislim, ne znam, ali kao prilika da redefinišeš sebe, a nekako meni je to prekinuto time što sam odjednom bolesna od nečega što ne znam odakle mi, mislim, što nisam sam nikad čula da postoji i onda nekako cijela ta srednja škola je baš bila obeležena time i zato i mislim da mi je petnica toliko značila u životu, tako da nekako te dve stvari se kod mene, život je počeo nekako od tog trenutka, rekla bih, ne nužno ni izlečenja, ali od trenutka kao osvešćivanja sebe i sobstvenog tela i nemogućnosti da zato što sam maloletna donesem odluke o sobstvenom telu, već ih drugi ljudi donose za mene. I to je prosto baš, mislim da mi čak sada to mnogo teže pada nego što mi je palo tada. Tada kad sam bila klinka nisam baš shvatala zašto sad mami i tati je to tako teško ili zašto plaču i primaju to nekako potresno, jer prosto za mene nije postojala opcija da nešto neće biti okej. A nekako sada, evo prošlo je već jako mnogo godina, mislim da sve više i cenim taj trenutak, ali da sve više shvatam koliko je uticao na mene u raznim aspektima mog života, od toga da to kao shvatam ko sam i šta sam i uvažavam svoje emocije umjesto da ih potiskujem, pa do toga da se bavim možda pisanjem, a ne naukom. E sad, zanimljivo je to, razmišljam o tome koliko se meni desilo da, ne znam, tek sada razumem te neke događaje koje su me nekad oblikovali. I zanima me, eto, možda često govoriš o tom nepotiskivanju emocija i to je, i često si govorila, odnosno to je pomenula si na početku da mi ne razgovaramo o mnogim stvarima ovdje, to jest u Srbiji, pošto sam ja trenutno nisam tu, ali ali me zanima baš to, meni je uvek kao malo bilo nekako nepojmljivo zašto je toliko teško govoriti o tim nekim stvarima. I ono što mi je zanimljivo je, eto, možda se sad stvaraju prostori za to. I prosto, eto, zanima me na koji način si ti to polako osvajala da možeš da govoriš. Čak evo vidiš sad vrlo otvoreno i o nečemu što je bilo jako traumatično za tebe. Mislim da to dolazi vremenom, kad te nešto tako lupi jako i odjednom, onda neminovno je da se stvari menjaju, ne može se više ništa vratiti na staro, prosto sad moraš da naučiš da plivaš u tim novim okolnostima. I kod mene je to prvo krenulo sa tim papirom, da sam prosto počela da pišem da bih mogla da pričam o stvarima, ali mislim da je onda to i moje porodici, i moje to nekoj užoj zajednici u smislu prijatelja i ljudi koji me nekako neposredno okružuju, onda na kraju i široj zajednici dalo prostor da pričamo o nekim stvarima koje nisu tako česta tema. I prvi tu šok i opet nekako emotivni udarac je bio kada u stvari lako je meni da ja pišem u svoje četiri zida ili da dođem čak među ono prijatelje sa fakulteta i da sad ispričam neku priču, jer oni ni ne znaju šta je tu sve stvarno, a šta je fikcija i šta sam ja doma, šta je uzeto iz nekog iskustva. Ali prvi taj udarac je bio kada je bilo neko čitanje mog komada prvog, gde sam ja shvatila u sred čitanja moja mama će sad ovo da čuje. I presekla sam se. I to jeste bilo traumatično za nas obe, njoj je to teško palo, jer ona nikad te stvari od mene nije čula da pričam o tome, ali mislim da je to onda napravilo tu neku prvu pukotinu da se prosto otvara taj prostor da počnemo da razgovaramo. Pa sad to ide postepeno i mislim ni danas to nije najotvoreniji odnos na svetu, ali je
mnogo drugačiji i mnogo dinamičniji od svega onoga što je to bilo kad sam ja bila manja. A onda tako i sa nekim drugim ljudima oko mene. Otvorenija sam ja da pričam o nekim stvarima, mnogo mi je lakše i mislim da mnogo njih proživim kroz svoje junake, kojima se dese, mislim, razne druge stvari. Mislim, ja često pišem o smrti, sa kojom i nemam toliko nekakvog kontakta. Mislim, umrle su mi babe i dede i to jeste isto nekako tužno i teško, ali mislim da toliko pišem o smrti zato što možda sebe pripremam da na neminovnost nje kao događaj u našim životima. Prosto dešavaće se i prisustvovaćemo i onda će mi možda jednog dana biti lakše da o tome pričam ako sada, na primjer, to nekako prolazim kroz pisanje. To je zanimljivo. Na jednoj od radionice na koje sam ja išla, koja se zvala Moja prava priroda, ja sam očekivala da ću ja tu o svojoj pravoj prirodi da saznam nešto o sebi kao naučniku, terapeutu, ne znam. I na kraju se cijela ta radionica završila na temu kao čoveku, moja prava priroda je smrtnost. I to mi je bilo da zapravo sedim sa time i zapravo da sedim sa time da mi sa smrću možemo da sedimo na jedan empatičan način i da nekako sam ja čak imala neki glas, bol nije tragedija, iako je jako teško to naravno osvestiti u trenutku bola. Ali da, zanimljivo mi je to da prosto, zanimljivo mi je da možda kao to je čak i deo tog perioda kroz koji sada prolazimo, gde se stvari lome. Moguće, da. Moguće, da su to sad neke teme koje se javljaju. E sad bih se prebacila samo na one brza pitanja. Obično su duga, ali to je brzo pitanje. Jedna je, koju knjigu, poklon ili ideju najviše voliš da pokloniš? Knjigu? Materijalni poklon, ideju ili knjigu voliš da pokloniš? Ja zapravo najčešće poklanjam ljudima knjige. I vrlo često im poklanjam Viktoriju Knuta Hamsuna. Okay. Da, to je neka knjiga koja je meni nešto bila draga i plakala sam uz nju i značila mi je, tako mi je bila divna. Okay. A sljedeća stvar, koja je jedna apsurdna stvar o tebi koju mnogi ljudi ne znaju? Jednom sam igrala na velikoj bini pred 60.000 ljudi, napravila špagu i pukao mi je mišić u nozi posle toga. Desilo se. Okay. To je dosta bizarno i neočekivano možda. To je mama rekla gde sve nisi bila. Da. Okay. Kakve komplimente najviše voliš da primiš? Pa mislim da kad mi neko kaže kako si pametna. To baš volim nekako. Mislim, ja sam uvijek u porodici bila da ja sam ona pametna i što uči i ne znam ja šta. Ali volim kada čujem da sam nešto kao promišljeno, došla do neke ideje koja je kao pametna, do neke misli. Volim kad se desi ti oni eureka moment i onda kad neko to potvrdi. Mm-hmm. Još posljednje pitanje, koje su stvari koje su ti postale važnije, a koje su ti manje važne sa odrastanjem ili sa starenjem, kako već hoćeš to da nazoveš? Manje važne su mi možda, ali stvarno postale nekako materijalne stvari. Jer čini mi se da i tokom odrastanja naučiš da izgubit ćeš majicu i polomit će ti se prsten i ne znam, mislim, prosto, ne znam, pohabaju se i nestanu, izgubiš ih i prestaneš da sam da vezuješ za njih. Tako da sam to nekako naučila, da se manje vezujem za te neke zaista materijalne stvari. A nešto što mi je postalo više važno, pa ja mislim da jesu baš ti neki otvoreni razgovori o nekim temama koje smo gurali po tepih, ili bar ja i možda moja porodica, da mi je sad to nekako više važno, to provođenje vremena s porodicom. Jer kad si jedno klinka i tineđerka, svuda bi samo ne da budeš kod kuće, a sad mi je baš važno da
odem malo kući i provedem vrijeme sa porodicom. E sad za kraj, da li postoji neko pitanje koje bi voljela sama sebe da pitaš, a koji nismo, nismo pokrili ovim razgovorom? Ne znam, ali možda, evo, da bih ispričala još jednu bizarnu i slatku priču. Postavila bih pitanje, pošto kad pričam o plakanju, često me ljudi pitaju, pa dobro, kao, gdje si sve plakala i zbog čega si sve plakala, jer to je uvijek smiješno oko čega ja sve plačem. I najbizarnije plakanje i najsmiješnije ljudima oko mene bilo je kada smo jednom, bilo je leto i bili smo u nekom selu i čekali autobus do najbližeg grada i ja sam sedela na trotoaru ispred neke seoske prodavnice i kao čekala. I ovako ispred mene sam vidjela kave sa gomilom lubenica i počela sam da plačem. I plakala sam zato što su lubenice toliko lepe. Postoji lubenica i izgleda tako kako izgleda i prelepa je. A onda sam počela još više da ridam kada sam shvatila da su još lepše kad se prepolove. I to me uništilo. I to je eto, najsmješnije ljudima, najsmješnije moje plakanje, ali toliko lepote ima na svetu i nekad, eto, čak i kad presečeš neku stvar i možda je, misliš da je, da ćeš je nauditi, a ona je u stvari još lepša. Wow, lepo mi je da sedim sa tim. Da, možda je to baš lepo za završetak. Da, eto, za još jednu stvar koju hvala je za nekog sljedećeg gosta, šta bi volila da ga pitaš? Ja nekog sljedećeg gosta, iako ne znam ko je i čime se bavi, što je to dobro, ali da li imam sad neko dobro pitanje. Pa voljela bih da ga pitam kojemu je ili joj je najupečatljivije i možda najsrećnije, pošto nisu uvijek upečatljive stvari lepe, ali najsrećnije sjećanje iz djetinjstva. Ko je tvoje? Najsrećnije sjećanje iz djetinjstva zapravo se dešava u nekom bizarnom trenutku, jer je bombardovanje i na selu smo, ali sedimo svi oko nekog malog stola dečijeg i tu su sva deca sa kojima sam uvijek provodila raspuste, jako nas je mnogo, i i jedemo krastavca sa pavlakom. Ja mnogo volim krastavac. Baš je nekako, ono, sunce zalazi i leto je i super je. Da. Sjajna slika da završimo. Hvala ti na izdvojenom vremenu. Hvala tebi. Upravo ste čuli priču Tijane Grumić, dramske spisateljice i dramaturškinje koja je diplomirala na katedri za dramaturgiju Fakulteta dramskih umjetnosti u Beogradu, a trenutno je studentkinja doktorskih umjetničkih studija. Kao dramaturškinja radila je na projektima u pozorištima širom Srbije, a njeni dramski tekstovi izvođeni su u Omladinskom pozorištu Dadov, pozorištu Otelje 212 u Beogradu, Gradskom pozorištu Čačku i Kraljevačkom pozorištu. Tijana je dobitnica nekoliko nagrada za svoj rad, među kojima i nagrada za celokupno dramsko stvaralaštvo Borislav Mihajlović Mihić koju dodeljuje Srpska čitaonica u Irigu. Hvala vam što ste nam se pridružile na ovom putovanju i ako vam se dopada, podelite ne bi li ova priča stigla do sviše ljudi.